Ali to, Kristi? To sam. Ti si prozvala Lunu WC devojkom u programu Uživu. Ko bi rekao da ćeš tu titulu ti preuzeti? Da. Čestitamo i baš ti stoji. Već sam čula za to pretprošla to pitanje. To je konstatacija ili je pitanje? Pa znaš šta. I konstatacija i pitanje. Dobro, evo je u komentari se ću. Pa ja u WC idem vrlo često, tako da ja te stvari koje mislite da sam radila, nisam radila, tako da Nisam ni ja. Pa ja nisam rekla da si ti WC devojka, to očigledno gledalac je prozvali i mene i tebe. Ne, ti si rekla Luni da je Napolju nazivaju WC devojka. A dobro, pa nisam ja nazvala, to sam pročitala. Pa mislim, kao i ovo, nije ona mene nazvala, nego... moja konstatacija je da nisam ja nazvala nju, niti ona mene, nego gledalac. Tako da, ništa, ja nisam to radila.